Posle ovakvih vežbi polovina muškaraca bi otišla na bolovanje, ali Požarevljanki Branki Petrović svakodnevni treninzi u teretani dobro dođu u njenom poslu. Branka je stomatolog, a tu treba imati jaku ruku kad na red dođe vađenje zuba. Mnogo ima u tehnici, ali boga mi kod nekih pacijenata baš mi treba snaga. Branka Petrović se body fitnessom uspešno bavi već godinama. 2012. bila je vice šampion Srbije, a pre mesec dana osvojila je srebrnu medalju na svetskom prvenstvu u body fitnessu održanom u Kopru. Tamo je nastupila kao predstavnik Slovenačke body fitness asocijacije, koja joj je pružila bolje uslove od naše. Draže bi mi bilo, to sam htela da kažem, da sam se takmičila za Srbiju, ali ovako sam ja imala više pogodnosti. Body fitness mnogi poistovećuju sa bodybuildingom, ali razlike između njih postoje. Iako je naravno izdefinisanost u prvom planu, simetrija, oblik tela, bez obzira na sve mišiće zadržavamo ženstvenost. Požarevačka zubarka svakodnevno trenira najmanje sat i po, obično posle posla u ordinaciji. Ovde imam puno rad sa ljudima, to volim. Volim da vidim njihova lica kada im učinim nešto, kada su oni zadovoljni, a ovamo sam ja zadovoljna, samo sobom. Prosječan Srbin plaši se zubara kao nečastivog. Još ako je zubar nežno žensko biće koje ima mišiće, eto nerazumevanja na kvadrat. Ne vide lepotu svega toga, jer nikad su prošli kroz to, zapravo je sva lepota u tome što ta satisfakcija koju ti sport taj daje. Doktorka će mnogo da boli. Ne, samo malo.